mi ćemo možda i da nađemo boljeg gitaristu, ali lepšeg ne. Ćuti, žare, mi vas sve mnogo, mnogo volimo. Šta ste htela da kažem, da. Ja ne slušam. Ti idi tu u Ameriku, lepo. I završi te škole tvoje. I onda kad nađeš neki dobar posao, onda ćemo mi svi da ti se nakačimo na grbaču. Ne znam, skroz mi je nerealno da ideš preko sutra, nemam pojma, ne mogu šta tajem osjeća. Ne znam, mislim, kapiram da ću biti toga svesna kad se mi pojaviš u četvrtak da provodim. Ali kaže Filo kada je radila, pa sve pare mora da ima neke druge. Ja nekoj sinja hoću da ostanete do babu. A kaže, ti idemo da vidimo onu babu. On pre ne prestaje da kaže kako je ukrla posao. Pa podiga mi je babu, pa se rota mi je pomeni već babu. Ali sad mi bolje. Nisam uspela da nađem one malo šagarete da tušim, ali sam sve ostalo kupila. Pa dobro, da vikend ćemo da stavim, kupit ćemo i tada. Možda ti ćerka danas došla rano kući. Stvarno? Kad? Kad je došla? Pa, pošto si ti otišao na posao. Pa fino, dete. Kako ćeš ti bez tati, mami? Kaj je taj ručak sutra, u dva ili u tri? Samo dede je morao da sazna. Koja si ti pička?
Možda mi gledaš da pričam. Nisam znao kako da ti kažem. Znaju tvoji. Samo Milica jedi. Kad sam te vidjela, sam pomisla da si najlepša žena koju sam. Stvarno mi nije jasno što ćeš to da promeniš. Krajnje vreme. Šta si radio, sinoć? Šta sam radio? Šta? Pa šta znaš, šta, pogađa dva puta šta sam radio. Kome? Pa svima, nije znam, barmenu. Onom, iz moj kafiće, pričao sam.
Mislim, onaj što nosi, jer Maksim će se ložiti. A Milan? Šta Milan, koji kurac? I Milan. Jedan Milan. Ubit će nas nešto, bra. Pičke ti, materina, vidiš kad te budu napumpali s ovim testosteronima i da me moliš da ti popušim gde je tvoj STP. Staj se, stisu, pička. Čekaj da se ne upalim, brate. Gde ti? Gde mi je? Evo mi ga. Evo mi ga ugaćam. Nedostajeći. Krompirići, salata. Ajmo, ajmo dalje. E, ovo tako dobro izgleda, stvarno ne znaš odakle da kreneš. Nećeš, znači, tako, ceo život ona meni uzima. Tačno zna koje će, tačno zna, nevjerojatno. Sarme im baš nisu dobro ispale. No, sarme su bile super. Sarme su suve. Pojelo se. Ja volim suve sarme. Ne. Hvala. I ti, stvarno, vidiš tamo. Što je projeva? Ne bi ovo jelo, nikad. Ma, baću. Nikad, projeva. Ne zna šta. Ne. Pa? Hoćeš malo? Aj, hoćeš malo. Meni odgovara što ti ne bi. Ma, ne volim. Godinu dana ona je mene cimala. Ujka kupi skate, ujka kupi skate. Godinu dana. Što ne može, ja sam ceo svet obišao da nađem to. Nema ni, pa nije bilo nigde tada. Gde sam uzeo, u Budimpešti negde? U Budimpešti si uzeo, da. Ali vi ne znate da je ona ovaj mene krišom zvala telefonom. Jel? Oj, ne, nemoj zaboraviti skejtu, ne. Ko zvao? Kako kopa, Milica? Odakle? Pa iz vaše kuće, s tvog telefona. Eto. U Frankfurtu smo onda živeli. Vidite nju. Nisam, ne. Šta ti? Vi ne znate šta ga je tu? Ne. Ona je toliko bila srećna. Svako veče je spavala s njim u krevet. Nekoliko sam ja bila ljubomorna na nju tada. Da sam ja znao da će ona to za mjesec dana da je izgustira. Znaš kada bi je kupio? Nikad. Nikad. Tako su bili oni plastični točkovi, najgori oni. Da. Ja sam brže peške stizala gde god, nego na skejtu. To. Eto, vidiš Đubre, ne znam. Ma nije Đubre, nego pravo, zbio neki plastikaner kineski, ono. Zato što si na buvljaku u peški kupio. Ne, ne, na vama ne vrezi. Znam ga. Kao u sportskoj radnji je kupio. A nema veze, ona nikad nije naučila da vozi. Oj, nisam baš. Tako ne znam, kad mi se više. Dobro, Jano, kaži ti nama, kako ćeš ti sad sama tamo u tom Michiganu? Kako se gleda? Michigan. Da. Nas naći će. Pametna bila čim se rodila. Samo treba da bude to što jeste i... Je li tako? Ma da. Tako je. Je li tako, Mico? Vidi nju se. A mota ove kolače. Da, da, da. Pozdrav, služi se. Mota, ja sam vidio da je... Ovo je četvrti, ja mislim. Samo i kukavu. Ne, šta ti uvojiš? Šta brojiš detetu? Spakovat će mi bao. Dođi. Ej, vidimo se za koliko, no, 3 sata. Leo.
Poslednje dva jutra se budim i osjećam takvu sreću da ne pamtim da sam osetila u životu. A onda pomislim kako... kako nikad neću više da ih vidim. Na me neko... sranje u grudima tako stiska, ne mogu da dišem. Ne znam uopšte, ne znam šta da ti kažem. Evo, reci mi šta da ti kažem. Ništa mi, dece. Sedne ona u auto i ono krene da isparkira. I ja vidim, ona ne gleda uopšte nazad. Mislim, gleda kao u retrovizor, ali uopšte ne gleda zapravo šta je ili ima neko. Ja se okrenem, ono da pogledam i vidim i kažem, auto, iza. Kako ona, ne. I bum! Kad je ovo pistila ovo? Nisi opizdila. Pa čut. Ali spretno, prvo. Ona krene odmah u izviklaću u prvu da se odlepi. Ok, ide.